Gledajte ovo, vidite ovo. To je samo 6 tih statuje izliveno u svetu. Samo 6 komada. A to bravo, samo 6. To su tu i Đevđeli. Deca naša od nama je uručeno pre 3000 ljudi u hali. Uručio direktor teatra tamo njihovo, uručio, on kaže, drago mi je što ovo ide u Srbije u Stopanja. On kaže, u Stopanja pre 3000 ljudi. Da. Mi smo najbolje primjeni, kaže, sustav svet, taj čovjek kaže, sa Rio Negro 10 godina. Svet sam prošao, kaže, i najbolje sam prošao u Stopanji, selo Stopanja, kaže, kod Brešo Polje. I kaže, ovo što ste vidio, ovo, i zato mi je, kaže, dalje ovo što predajem ruke, to je kada je dobio, kaže, Mitterrand, pa sad ovi, François Mitterrand, predsednik Francuske, dobio pasno, to mi, ali, kaže, to ne počeje ima vrednost. Jesi, ali kako, recimo, ovde je bilo, neko je to našao za shodno, mislim da se sveti meni, ne znam zašto. Ovde je bilo, recimo, jedan metar sa metar, ovaj, kako se kaže, plakat. Plakat, čuti bre, malo, slušaj, plakat koji kaže ovako. Grad se zove Pazardžik u Bugarskoj. To je grad veličine Kruševca ili Niša čak. 25.000. To je, ma više bre, ima 100.000 stanovnika sa njim. Taj. Da. I ovaj, kaže, oni su, ja sam otišao tamo misleći da idem u neku Palanku. Kad sam otišao, vidio koliko se mene hvatio strah. Mene direktor, dočekao direktor, ovaj, predsednik opštine, kmet se koji zove. Da. Kmet, direktor teatra, direktor pozorišta, direktor studentskog doma, i potpredsednik parlamenta Bugarske. Verujte, ljudi, parlamenta Bugarske. Ovako je on se da ovako ja televizija procijela. I ceo je grad. Čutite bre, čuti bre. Slušamo malo da istoriju. Čuti, evo se. On je metar sa metar, oče kaj moja istorija bre. Metar sa metar je stajalo ovako, tu je, tu se je neko sto bacio. A to je bre, to je ljudi moji za, to je bilo lepota za naše selo, za našu decu. Za generaciju. Ovako, da prevedem, predstavlja božistiji koncert našeg profesionalnog ansambla, on imaju profesionalni ansambla, Bugari su mnogo tiše, znam svaki već igrati profesionalni ansambla, i gosti su Kud, Jedinstvo, Trstenik, Stopanja. Pazi, to li sam u gradu od 100.000 stanovnika, obletinje da Kud, Jedinstvo, Stopanja goste tamo. I mi smo gostali na televiziji, gostali smo u sali, u profesionalnoj sali, gde oni igraju. Kad sam se ja uplašio, ja sam stvarno imao decu, fantastičnu decu. Kad sa decom radiš i pričaš deci kao svojoj deci, i to je generacija 23. znači 4. pa 7. 88. koje nikad mi nismo brukali, ali ta deca su pronela slavu Stopanje. Ja vam tvrdim, odlično su odigrali, ja sam se uplašio jednom vremenu kako će oni da budu na tamo Stopanje. Ja ne znam se snađu na toj profesionalnoj sceni. Kaže, a onaj direktor njihov tamo kaže, zove me, deca su ti fantastična. Kad neko amaterski igra ovako, onda se to ne gleda profesionalno. Ja se više plašim, moji su profesionalci, rade za pare to. Oni moraju da pokažu kako se igra. A vama fantastično, laknulo mi. Napravili su posle toga večeru, deca su zapamtila tu večeru, trajalo do 3 sata ujutru. E sada, neko je to sklonio od zidi bacio. Ljudi moji, pa nema to sa tjera. Tradicija treba da se poštuje. Meni je žao što, recimo, tada kad je Radislav Vladanov i kompanija, tada kad je bilo ono odnožali, isto je imalo tako neki stvari. To je sve otišlo. Ja sam došao u biblioteku od 7000 knjiga na 2300 knjiga. 3-4000 knjiga je pokradeno. Ja sam posle našao kod ljudi, recimo, ima tu još kartone, možda vidite, po 3-4 knjiga uzeli, sramota, ti držiš kući, naslagao si kao tvoj nisi kupio, ne daš ovde, tete, ovde to će. To je sve mrtav kapital, ako se ne koristi, pazite, imali smo jednu knjigu, gledajte ovo, gledajte za ovu knjigu, evo, vidite ovo, gledajte. Ovo mi je Blaža poklonio ovu knjigu da vodimo gde smo bili i šta smo radili. Vidite, to je knjiga za letopis škole, ovo mi je dalje. Međutim, pogledajte, nije to manje, to trebalo početi da se radi. Ja kad sam vidio da nije to, to je da narod je to sad, ovo, nek se čeka neka bolja vremena, priča je ko hoće da slušaju neko dete, da znaju. I to će neko da ovo dete. Pa šta će mu, mislim, ne valja, greh je, ljudi moji, nositi vreda. Greh je nešto, ja sam sve slike, odakle, evo ima nešto i ovde,
slike i kompanije i sve dokumenta, sve se dobro izgledaju, nadujući se da će nekad se javi neko poput Bože Nedića, recimo, koji skuplja te starine, poput nekoga koga to interesuje, ono da se zapisalo ka farma, poput nekog koga to interesuje da napravi nešto oko toga. I ako to stoji kod mene, to niče u redu. Ako stoji tamo, neka bude osoba svaca. E, zato treba, kako šta ima i donese, da damo na uvijek, damo da neko to sačuva, da pravi zarad nekih budućih generacija. Ja se samo to, izvinite što sam vas malo... Pričamo o uništavanju Stopanje i njene kulture. Danas je Sveti Trifun, 14. februara 2008. godine.